A na uglu Krunske i ulice Kneza Miloša pukla je cev koja je napravila vodopade na ulici. Na licu mesta je naša Milica Milovanović. Milice, šta se dešava? Da li su dežurne ekipe već tu? Bojana, tako je, kao što si ti rekla, pukla je cev, vodovodna cev na samom kraju Krunske ulice, na mestu na kom se ona graniči sa ulicom Kneza Miloša. Ekipe Beogradskog vodovoda i kanalizacije trenutno nisu na ovom mestu. Razlog tome je zato što se trenutno nalaze u okolnim ulicama kako bi zaustavile vodu u cevima kroz koje protiče voda i dopire do ove ulice. Ovde je pukla, kako smo saznali, iz Beogradskog vodovoda i kanalizacije prečnika 250, što je velika ulična cev, i da bi radnici mogli da pristupe ovde saniranju kvara, mora prvo da se zaustavi voda u svim cevima u okolnim ulicama. Trenutno su bez vode potrošači samo u Krunskoj ulici, ali se očekuje da će u narednim satima zbog popravke ostati bez vode i potrošači u okolnim ulicama. Kao što sam rekla, mora da se zaustavi voda u okolnim da bi moglo da se pristupi radovima u ovoj, pa će doći do iskopavanja i ne zna se kada će biti popravljena cev. Ono što su najoptimističnije prognoze jeste da će to biti danas do 15 časova. Krunska ulica je u ovom delu zatvorena i za saobraćaj, dakle iz nje se ne može skrenuti u ulicu Kneza Miloša i suprotno. Velika voda sliva se niz ulicu Kneza Miloša, pa je tu i policija koja delimično reguliše saobraćaj, koji je nešto otežan i usporen zbog velike količine vode koja se nalazi na ulici i ne uspeva da oteče ovim slivnicima na samom uglu. U svakom slučaju, za sada nema obustave saobraćaja u ulici Kneza Miloša. Nadamo da se neće to ni dogoditi, bez problema saobraćaj i javni gradski prevoz. Evo, Bojana, to su poslednje informacije. Dakle, nadamo se da će do 15 časova kvar biti sanirani, da će potrošači u Krunskoj, ali i u okolnim ulicama dobiti vodu.